mogu da kažem. Pa ne, stvarno, Nataša, pa stvarno, preterala. A ne, ne mogu se setim uopšte situacije. Spredala sam se zato što je Bane na početku, kad sam ja ušla. To znamo. I zbog toga sam se verovatno spredala, nijedan drugi razlog nema. Ok. Pitanje za Matoru. Matora Tomić. Ozmi na pitanje nadaš da postavljaš. Drti se na kanali da svi. Koja osoba ti je najiritantnija ovde? Ujaviću se. Saško, ja sam absolutno ujavio. Odlično. Samo sam me ovaj virus još kupio. Koja osoba ti je najiritantnija? U kući? Da. Pa da. Trenutno ti. Najiritantnija. Trenutno ti. Ovo ostalo manje više se navikli. Očekujem od nekih ljudi. Nekako sam se srodila, upoznala. No, Sašku sam nekako što sam navikla na Jelenu, na Miljanu. I to, ovdje ima dosta ljudi. Mora da ne bude, da je samo ona, moram da budem apsolutno iskrena. Ti poslednjih, da kažem, jedno primetila si jedno 7 dana, apsolutno, ali poslednja 2 dana izuzetno mi ide ta nervoza, tenzija, mislim da ima neki problem ta osoba sama sa sobom ili sa nečem, sad ću da kažem, sad ću da kažem, pa ću reći koja, ne? I to ispoljava ne samo na meni, nego svojim gestikulacijama, pokretima i onako istresa se na nekako...